Štampu ćemo ovog jutra da prelistavamo sa Slobodanom Merićem. On je glavni urednik magazina Geopolitika. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, ovako izgleda poslednji broj, majski broj vašeg mesečnika, ekskluzivno na naslovnoj strani za geopolitiku, govori čovek koji je bio predsednički kandidat Slobodarske partije u drugom krugu predsedničkih izbora u Austriji i koji je izgubio na kraju, da. Jeste, koji je izgubio uz dosta niz nekih čudnih okolnosti i zanimljivo je da su tamo bile zabeležene ozbiljne regularnosti i Slobodarska partija Austrije pre neki dan podnela zvaničnu žalbu Ustavnom sudu gde je na 150 stranica izložila sve neregularnosti koje su pratile o... Na 150 stranica? Da. Pa, a šta je po njihovom mišljenju, odnosno po tome što su istraživali, šta je bila najveća neregularnost? Pa oni su prvo zatražili ukidanje glasanja poštom jer su smatrali da su tu najveće manipulacije počinjene. Oni su to egzaktno dokazali da su glasali osobe koje su mlađe od 16 godina koje nisu imale pravo glasa. Takođe stranci koji nisu imali pravo glasa su glasali. A takođe je zabeleženo da su u nekim institucijama, recimo staračkim domovima, svi glasali za protiv kandidata Norberta Hofera. I naravno, čitava kampanja medijska, koja nije bila samo u Austriji, nego i u čitavoj Evropskoj uniji, koja je otprilike najavljivala ko pobedi Norbert Hofer, da to može se odraziti negativno na Evropsku uniju, je nesumnjivo imala izvestan uticaj i na tok izbora. Da li smo svedoci toga da sa pojavom te slobode i medija i demokratije imamo situaciju kogod izgubi na izborima, govori se o neregularnostima. Dakle, čini mi se da u poslednje vreme nemamo ni jedne regularne izbore u ovom delu sveta. Šta se to dešava? Dakle, da li je, kada je reč uopšte o izborima, potpuno normalno da postoje neregularnosti, jer glasa veliki broj ljudi, što kaže u Srbiji možda još i najmanji. Da li smo ih uvek imali ili smo sada počeli više da obraćamo pažnju? I dakle, niste stavili ovde čoveka koji je pobednik, nego ste stavili čoveka na naslovnu stranu koji je izgubio izbore. Pa mi smo ga stavili pre svega zato što je Slobodarska partija Austrije koju vodi Hans Christian Strache i čiji kandidat bio Norbert Hofer, veliki prijatelj Srbije. Oni smatraju da je Kosovo sastavni deo Srbije i podržavaju Srbiju u svim njenim inicijativama. Ja mislim da se problem neregularnosti pojavljaju uvek kada je ishod glasanja tesan, kada se, kako bih rekao, kada mali broj glasova utiče. Ali također, kao što je ovde bio slučaj. Kao što je ovde bio slučaj u Srbiji, da. Ali jeste činjenica da u izvesnom smislu se o demokratiji sve više govori, a da se demokratija sve više ograničava i suspenduje. Praktično i na Zapadu više ne postoji ta neka vrsta demokratije i tog izvornog liberalizma koji je postojao kao nekad i tamo su mediji sve više u službi određenih politika, određenih poslovnih grupacija. Tako da ja bih rekao da to je veoma zanimljivo. Posle hladnog rata da dolazi do jedne, ja bih rekao, erozije demokratije i demokratskih vrednosti. Da, i postajemo zaista društvo koje se sve više oslanja na novac. Kad kažemo oslanja, onda nekako se čini da se i ideje kreiraju shodno tome koji ima veći budžet kada je barem reč o medijima. Dakle, malo pre ste to i vi rekli. Da li se mediji okreću politici i određenim političarima, partijama, ili se mediji okreću globalno gledajući stranama koje su u prilici da im pruže više novca i bolji marketing? Pa mi dolazi smo do jednog zanimljivog fenomena, globalna upravljačka elita. Kad mislim na neke globalne ekonomske strukture, oni su u stvari vlasnici najvećih medijskih koncerna. I oni preko određenih medijskih koncerna u stvari diktiraju određenu politiku koja koincidira, na primjer, sa spoljnom politikom Sjedinjenih Američkih Država, mada se ona uvek ne poklapa. Da, dobro, ali šta ćemo kada je reč o novcu i kada je reč o politici, a tiče se onoga, pričat ćemo još o geopolitici, ali bih voljela da mi vi prokomentarišete ono što se juče desilo, mali nesporazum velikih prijatelja, naslovna strana politike, jesu li susretom Vučića, Skota i Davenporta, tokom kojeg nije bilo ni kurtoaznih osmeha, smirene strasti između Beograda, Brisela i Vašingtona, ili je svako ostao pri
svojim stavovima. To je naslovna strana Politike. Naslovna strana Blica, razlaz bez pomirenja, posebno teška kriza u odnosima sa ambasadorom Davenportom i Evropskom unijom. Ambasador Sjedinjenih američkih država, Scott, se žali na Šešelja u zapaljivu retoriku i izjavu eliminišite Scotta. Alo, naslovna strana, Vučić, tvrd orah za Ameriku i Evropsku uniju. Srbiji dosta pritisaka iz ambasada. I naslovna strana Večernjih novosti, Zapad steže Srbiju zbog Republike Srpske, Kine i Rusije, status srpske i partnerstvo sa Pekingom, razlozi pritiska, nije im povoljen ni sporazum sa Moskvom, kao ni politika oko Kosova i Metohije. Dakle, pod broj 1, šta vam se čini da je bila glavna tema ovih razgovora? I uopšte, šta je vaš najjači utisak? Mi smo juče pričali o tome. Nije uobičajeno da dva ambasadora traže sastanak kod premijera jedne države, i to pogotovo ne u vreme kada su ih mediji, neki mediji, optužili za kreiranje, kako su to naveli, haosa u Srbiji. Pa nema nikakve sumnje da je poverenje poljuljano. Ja bih rekao da je došlo do ozbiljne krize u odnosima između, znači, vlade Srbije i premijera i Evropske unije i Amerike. Mislim da je postoji izvesno razočarenje kad pitanju premijer i vlada Srbije odnosom Zapada prema njima, jer je vlada Srbije, znači, sa Vučićem dosta toga uradila na izgradnji tih partnerskih odnosa. Moram da kažem da su ti partnerski odnosi često građeni na štetu, da smo mi činili bezbrojne ustupke i na štetu naših nacionalnih državnih interesa. Pre svega mislim na Briselski sporazum, koji je apsolutno štetan za Srbiju, gde smo mi učinili niz ustupaka, a da druga strana praktično ništa nije učinila. I mislim da je plod tog razočarenja takvo jedno osjećanje, posebno imajući u vidu da se protesti, kad je u pitanju rušenja objekata u Savamali, očigledno generisani, to nema nekakve sumnje, od strane određenih zapadnih struktura. Naravno da to što je učinjeno u Savamali je protivpravno učinjeno. I meni je lično čitav projekat Beograda na vodi spora, ne samo sa arhitektonskog i urbanističkog, nego kao jedan ekonomski projekat, jer mislim da Srbiji trebaju proizvodne hale, a ne neki prostori za zabavu i turizam i tako dalje. I očigledno da postoji jedno razočarenje, ali ja moram da kažem da je ovo poučan i školski primer, ne samo za premijera, nego za sve političke činioce u Srbiji, da se sa Zapadom ne mogu praviti nikakvi trajni i pouzdani politički dogovori. Da li je to nama bilo jasno od uvek? Dakle, da li je ovde problem odnosa, suštinskog odnosa Beograda, ajde, i Vašingtona, ili Srbije i Evropske unije, ili je ovde problem na relaciji, da li je ovde međudržavni problem ili je problem lične prirode? Kako se to vama čini? Ne, nije to problem lične prirode. Zapad je veoma ozbiljan. On ima svoje konstantne i trajne interese. On, i to se videlo u proteklih 25 godina, Zapad može da promeni svoju retoriku, ali sredstva ili metodologiju, ali oni veoma čvrsto i idu ka ostvarenju svojih interesa na Balkanu. Šta su njihovi interesi? Dakle, ako imamo situaciju kada otvaramo poglavlja, ako smo zemlja koja pristupa Evropskoj uniji u nekom narednom periodu, ako imamo Nemačku koja nas podržava, u čemu je onda problem? Pa prvo, ja uopšte nisam siguran da nas Nemačka podržava, ne samo Nemačka, nego i druge zemlje zapadne. Problem nastaje što se... A na osnovu čega niste sigurni? Šta vas tu, koju tu dilemu imate? Pa evo, pre dva dana je objavljeno, Deutsche Welle je objavio da je došli u posjed dokumenata, znači Ministarstva spoljnih poslova Nemačke, gde oni kažu da im jednostavno smeta čak i retorika prilikom izbora kada je u pitanju Kosova. Znači, nema nikakve sumnje da će pre ili kasnije biti konačan uslov priznanje Kosova strane Srbije. Da, imali smo juče i na naslovnoj strani Danasa upravo tu priču gde neimenovani izvor iz Bundestaga tvrdi da je to nešto što će morati da se... Ali tu postoji još jedan problem. Znači, mi imamo ne samo zahtev Nemačkim, sada se pojavljaju i susedne zemlje koje traže da Srbije ispune određena pitanja po pitanju manjina. Iako je Srbija, ja mislim, zakonski dala najviše prava manjinama, ne samo u regionu, nego u čitavoj Evropi, postoji jedan problem. Znači, čak i da Srbija ispuni sve te zahteve,
klima u Evropskoj uniji takva, pitanje kako će se biti stanje Evropi posle ovog britanskog referenduma. Hoću da kažem da neko, i ako Srbija ispuni sve uslove, može neka zemlja blokirati ulazak Srbije u Evropsku uniju. Ja ovo hoću da kažem. Mislim da ovo što se desilo je prilika za premijera da redefiniše svoju politiku, imajući u vidu novu iskustvo. Pa mislim da treba da politika nove vlade bude malo više suverenističkija. Određeni ministri u prethodnoj vladi su bili nametnuti od strane Zapada i mislim da premijer mora da o tome povede računa. Takođe, mislim... Ko je bio taj glavni ministar koji je nametnut od strane Zapada? Pa mislim, sad da ja tu ne licitiram, ali još tamo pa je to ne govor. Pa licitirajte, pa kad možete to da kažete, možete dobro, i da licitirajte. Pa evo recimo, ja mislim da je reč, kad je u pitanju ministar Kori Udovički, ministar prosvete Verbić, to su neka moja razmišljanja, a i to su i neke analize potvrdile. Šta bismo dobili time što ne bismo više slušali Zapad, pod navodima? Pa znate šta, čovjek treba samo da koristi prosto logiku. Ako poznat se malo da slušamo Zapad i ako vidimo da oni nastavljaju sa politikom uslovljavanja, mislim da su međunarodni odnosi u velikoj meri promenjeni i da sada postoji mnogo veći manevarski prostor. Koji manevarski prostor? Dakle, šta nam je alternativa osim Evropske unije? U poslednjih 16 godina, dakle, od demokratskih promjena do danas, pričamo o tome da je cilj zemlje da se ide tim evropskim putem i da se uđe u Evropsku uniju, ne zato da bismo mi bili suštinski član Evropske unije, nego da bismo uredili sistem uz pomoć Evrope, jer sami nismo bili to u stanju. I to se ispostavilo za ovih 15 godina da nismo bili u stanju. Ni da donosimo sami zakone, ni da donosimo sami uredbe. Kako ne možemo da donosimo sami zakone? Pa vidite da ne možemo. Ako nama smeta da sami uređujemo svoje zemlje? Pa upravo jeste problem u tome. Zato što nama je Zapad nametnuo jednu vrstu informativnog i diplomatskog presinga. Mi inače treba da izađemo iz tog jednog vrtloga, da nama prvo treba jedan srpsko-srpski dijalog. Znači da sami vidimo šta treba da radimo i kako hoćemo da radimo. Mislim da Srbija je odluka Skupštine o vojnoj neutralnosti. Ja bih tu ideju proširio na neutralnost u svakom smislu. Mislim da Srbija treba da istorijski svoj jedan varedan, važan geopolitički položaj, da sarađuje sa Zapad, nema razloga da budemo ni protiv Evropske unije, ali da sarađuje i sa drugim zemljama. I mislim da ta pozicija nama može doneti mnoge prednosti. Kao što nam je ovaj sporazum ekonomski sa Rusijom donao mnoge prednosti. Znači, ne treba da, ako Srbija bude neutralna, znači da se ona opredela za neki drugi blok, recimo za Rusiju i tako dalje. Može li danas ta ideja o neutralnosti, ta bajka o neutralnosti da opstane? Ja mislim da to nije bajka. Ja mislim da ta ideja može da opstane, da. I ponavljam još jedan put da se odnosi u samo Evropski uniju su sve delikatniji, sve složeniji i ponavljam da može se desiti da Srbija ispuni niz nekih uslova koji mogu biti na štetu njenih nacionalnih interesa da neko u ključnom trenutku stopira njen ulazak u Evropsku uniju. Da, ono o čemu takođe danas pišu svi mediji jeste ono što se desilo u Americi, ali ja bih voljela da prokomentarišemo nešto što se desilo u Francuskoj, to nam je vest od noćas, a nekako mi se čini da zaista baš malo pričamo o fudbalu i o Parizu kao gradu koji je centar jednog od najvećih sportskih dešavanja. Dakle, ubijen ubica policajca, žena mrtva, dete je dobro. Francuska policija ubila je noćas u dramatičnoj operaciji muškarca koji u predgrađu Pariza ubio policajca, potom njegovu ženu i sina i držao kao taoca u njihovoj porodičnoj kući, to su saopštili zvaničnici. Kako se navodi, žena je pronađena mrtva, dete nepovređeno, to prenose agencije i dodaju da su oni kao taoci bili držani više sati i za sada nije jasno kako je ubijena supruga policajca. Drama se odigrala 55 km zapadno od francuske prestonice. U stvari, šta se desilo? Komšije su pozvale policiju i tvrde da su čuli da je muškarac uzvikivao neke islamističke slogane. Šta se dešava, a da nekako tu uvrstimo i Srbiju u taj red zemalja koja se nalazila u jednom trenutku na toj migrantskoj ruti, stiže nam i stiglo nam je lepo vreme. Čini se da su Nemačka i Turska napravile tu vrstu sporazuma, ali koliko je Evropa danas kao teritorija ugrožena? Dakle, da li možemo fudbal da pratimo, a da ne razmišljamo da li će se desiti neki nemili događaj i da li uopšte možemo da pričamo danas o fudbalu ili pričamo o terorizmu kada pričamo o fudbalu ili pričamo o
tučama navijača kada pričamo o fudbalu. Čini mi se da mnogo malo ima sporta. Pa da, ja se slažem, i ovom prvenstvu evropskom je upravo bilo reči kao da će postati veliki rizici. Da. Pa naravno da je tu pitanje migracija, znači ja mislim da Evropa treba da preduzme još, ja bih rekao, restriktivnije mere kad su u pitanju migracije. Problem je naravno mnogo složeniji, jer mi imamo naravno pojavu islamske države. E sad, sam nastanak te islamske države je veoma, po znacima navoda, čudan. Ima vrlo ozbiljnih dokaza da su te islamističke strukture imale podršku određenih američkih obaveštenih struktura. Tako da je sada taj problem eskalirao i mi vidimo da je deo tih migracija bio podržano od određenih struktura, tako da dolazak velikih broja migranata je velika opasnost za bezbednost Evrope, ona je konačno opasnost i za nas. I tu treba pohvaliti takođe Austriju, jer je Austrija zajedno sa Mađarskom, čini mi se, bila najodlučnija na tom planu da se uvedu neke restriktivnije mere. Evo i Hofer kaže, kriza sa migrantima je najpre nastala zbog nepoštovanja zakona Evropske unije od strane određenih država koje su neštiteći spoljne granice pustile na stotine hiljada migranata u srce Evrope. No i sada kada se katastrofalne posledice te odluke svakodnevno pokazuju, određeni politički krugovi ne žele ili nisu u stanju da donesu adekvatne odluke. I kada se priča o adekvatnim odlukama, tiče se migranata, šta on smatra da bi bilo adekvatno? Jeste li pričali o tome? Da, pa jednostavno oni smatraju prvo da treba izvršiti neku vrstu selekcije, znači i zaista politički azil kao jedno od tekovina demokratskog i međunarodnog prava podrazumevala da primate nekog ko je ugrožen zbog svojih političkih stavova i tako dalje. Mi ovdje vidimo da ljudi dolaze radi, da su njihovi ekonomski motivi, a naravno da određene terorističke organizacije koriste te, kako bi rekao, migrantske talase da ubace svoje ljude, i to su takozvani spavači. Pitanje vremena, naravno da je pitanje to mnogo složenije, i pitanje je da li uopšte neko želi da Evropa bude stabilna i bezbedna, jer prisustvo tako velikog broja ljudi koji jednostavno ne priznaju vaš pravni poredak. Znači, vi imate i dalje u Francuskoj neke kvartove gde čak policija ne sme da uđe. Da. To jest, znači, oni jednostavno žive... Imate ih desetinama godina, da, u nas. Da, tako je, tako da. I pogotovo, to je potpuno neverovatno za Pariz da takvi kvartovi postoje u samoj blizini Pariza. Ali da li ćemo danas moći da... I da li ćemo imati tu vrstu problema da ćemo svako ko se lati oružja i ko napravi, a ima ljudi koji nemaju veze sa islamskom državom, nego su psihički bolesnici, ljudi koji su spremni na razne neverovatne poteze da bi privukli pažnju. Da li ćemo, i ovo je pitanje, šta znači muškarac uzvikivao islamističke slogane, da li ćemo sada svaki napad, svaki terorizam podvoditi kao napad od strane islamske države i muslimana? Pa dobro, naravno da mi znamo da često ti napadi u Americi nisu bili motivisani verski i tako dalje. To je sad problem čoveka, njegovih frustracija, vremena u kome živi i tako dalje. Da, ali sad šta god da se desi, podvodimo pod verski napad. Ili se zaista oni dešavaju? Dakle, to je moje pitanje. Ja nemam nikakve sumnje da je napad u Americi, i sad ako su ti podaci tačni, da su oni verski motivisani. I vi znate, imate sad i problem sa ljudima jednostavno koji su spremni sve da urade zarad nekakvog svog cilja. Višeg cilja, kako da, oni kažu. Ali, kažem, problem je tu mnogo složeniji, jer je upravo zapadne strukture su obaveštane podržale određene verske strukture, salafizam i vahabizam, još u Afganistanu, jer im je bila potrebna takva jedna vrsta radikalnih islamističkih struktura u borbi protiv tadašnjeg Sovjetskog saveza, i tada su stvari eskalirale. I naravno, mi smo svojevremeno, pre 3-4 godine, objavili tekst Veliki bliski istok, gde je bilo apsolutno sve predviđeno kako će ta nova struktura koja zove Islamska država preuzeti veliki deo teritorije. Da. I Islamska država preuzela je odgovornost za napad u kojem je za sada nepoznati muškarac protekle noći u predgrađu Pariza ubio policajca ispred njegove kuće, a potom se u toj kući zabarikadirao i kao taoce držao suprugu i sina policajca. To javljaju sve svetske agencije. Agencija AMAK, povezana sa Islamskom državom, objavila je na svojim sajtu da iza napada stoji borac te ekstremističke grupe. Izvor agencije AMAK kaže, borac Islamske države ubio je zamenika komandanta policijske stanice u gradu Lemiro i njegovu suprugu. To je navedeno u izveštaju ove
agencije. Francuski predsednik François Hollande jutros je zakazao hitan sastanak povodom noćašnjeg napada. I samo ćemo vas podsjetiti, napadači, dakle, na smrt izbu 42-godišnjeg policajca, pošto se oko 21 sat vratio kuće. Napad se dogodio 50 km severno od Pariza i 20 km od grada Le Miro, gde je policajac radio. Znate šta, kad se u pitanju terorizam, tu ima nekoliko malo čudnih i neobjašnjivih stvari. Mi smo videli kada je bio napad na redakciju ovog franskog satiričnog časopisa, da su kod napadača nađeni, sve su to poznati, ono dobro uradili, a nađeni su u kolima njihovi lični dokumenti. To je malo čudno da neko krene u takav napad gdje samo ponese ličnu kartu. Takođe, prilikom napada, mediji su objavili prilikom napada u Briselu, znači snimci objavljeni koji su svi mediji preneli, nisu bili snimci sa aerodroma u Briselu, nego su bili sa ruskog aerodroma Vnukovo, a snimci iz podzemne železnice nisu također bili snimci iz Brisela, nego snimci iz 2011. godine prilikom napada na metro u Minsku. Čekajte, šta ste vi sad rekli? Da sve to što smo gledali na televiziji nisu bili snimci koji su iz Brisela? Da, nisu. Ste to vi rekli sad? Da, to sam ja rekao, a mogu da vam pokažem, to nam je dao intervju Čosudovski, mislim da je to u ovom broju, znači mi se pozivamo na autoritet jednog svetskog eksperta, da. I to su postali zvanično objavljeni demanti, samo što to od medija niko nije preneo. Dobro, pa šta hoćete da kažete u stvari? Da, ja hoću da kažem da postoje određene strukture koje ja ne mogu još i ne mogu da ih lociram, identifikujem, koji su u stvari suštinski zainteresovani za neku vrstu destabilizacije Evrope. O tome hoću da kažem, da često ti napadači, kada izvrše tako teroristička, pitanje je da li bi oni to mogli sami da urade ili su imali neku logističku podršku. I zato je situacija u stvari s tim terorizmom složena, jer je neko možda zainteresovan da Evropa živi u nekom tako stanju, o čemu ste vi govorili, da živimo stalno napeti, da će se desiti nešto. Pa jeste, u strahu, dakle, i pitanje je da li ovo, i o tome polemišu svetski mediji, pitanje je da li je ovaj napad, recimo noćas iz okoline Pariza zaista uradio neki pripadnik Islamske države ili sada svaki napad koji se desi Islamska država podvodi pod svoj da bi širila upravo taj strah. Znate šta, ljudima se mnogo lakše upravlja kad su u strahu i To su... I sad se vraćam ponovo na... Jer je politika Sjedinjenih Američkih Država često je ta politika dosta složena. I sad se vraćam na temu odnosa prema našem premijeru, jer često Amerika svoje političke saveznike zna da pusti niz vodu. Poslednji primjer je Hosni Mubarak u Egiptu. I ta politika je veoma neobjašnjena, prvi pogled je protivrečna i nelogična. Ali često Amerikanci podržavaju određenu političku stranku ili određenu vladu, a posle izvesnog vremena oni podrže njene protivnike. I glasači često glasaju za tu neku novu opciju, uvereni da je to reč o jednoj nezavisnoj i slobodnoj političkoj opciji, a na kraju se ispostavi da i ta druga opcija ima i stvari podršku Amerike. Na taj način Amerika obezbeđuje kontinuitet svog prisustva, a s druge strane, kod ljudi se posle izvesnog vremena javlja razočarenje i apatija. Da, i zasićenje, da. Hvala vam mnogo na gostovanju. Kada vam izlazi novi broj geopolitike? Sredinom naredne sedmice i hvala vama što ste me pozvali i pozdrav za sve gledalce televizije Pink. Hvala vam. Distribucija testova za završni ispit po školskim okruzima počinje danas, a preduzete su opsežne...